Slavice, dobrodošla u redakciju portala srbija-danas.com. Ja mimo procedure i mimo planirano moram da te pitam, kako ti tako izgledaš, a jedeš pečenje i rusku salatu u 10:30? To si video sinoć. A slušaj, to mogu tako da se pravim važno kada jednom u mesec dana jedem u 10:30, razumeš? Pa kaže, kao što vi jedete u 10:30? Pa dobro, sada su slave i sve, pa uvijek neko donese. A reci mi, kakve su reakcije drugarica? Verovatno imaš neke drugarice sa problematičnom kilažom i kažu, ženo, ti jedeš, izgledaš tako, a vidi mene. Pa znaš šta, moram da vodim računa, kako kažem sada, ali ne vodim baš nešto preterano, ali imam tu sreću, stvari to je nesreća, samo se gojim u stomaku. I onda tu mogu nekako sakrijem. A nožice mršave... A gdje je stomak? Pa dobro, sad se na njega sakrila, razumiješ, visok struk se nosi, znaš. Čisto se zna, nemam Photoshopa, to smo apsolvirali. Normalno, hvala Bogu. Dobro, sada krenemo sa ovim lepim stvarima iz poslovnog segmenta. Ušla si u novu godinu, u starom novom izdanju, kako si istakla na svom YouTube kanalu, napravila si povratak u 2000-te, 2000-te show si napravila za sebe, ali i za svoje obožavatelje. Šta za tebe predstavlja vraćanje u najsjajnije dane iz tvoje karijere? To smo uradili prosto da bi osvežili te pesme iz 2000-ih, apsolutno koji su bili moji najveći hitovi, mislim, oni se i dan danas slušaju, ali sama ta energija da je već narod umoran od svega i od korone i od svih tih stvari, moj tim je dobio ideju da mi nekako vratimo ljude srećna vremena 2000-ih, kad nije bilo, ni bolesti, ni bilo čega drugog, kroz muziku. I onda smo krenuli od toga kako da sve to nastane. Naravno, Vladimir Uzelac i Dejan Del Fabro, oni su to mozgali, na kraju došli, ovako, vadit ćemo staru garderobu iz 2000-ih, šta imaš? Onda idi u Šabac, vadi iz ormara. Bukvalno sve ono što ste videli, to je garderoba moja, iz tog perioda. I mi smo to uspeli, jer i komentari sami na YouTube-u pokazuju na to da su ljudi zadovoljni sa showom i da ih vraća u to neko srećnije vreme, za njih bolja vremena, a to je apsolutno bio naš cilj. To je sada stara Slavica. Ovo sada što smo videli show. Sad kreće nova Slavica. Znači, morali smo da se vratimo malo u prošlost, da začečkamo to. Retrospektiva. Sada, pomenula si u neka lepša vremena smo se vratili. Sad, možemo... Što se tiče muzike. Da, ali slobodno možemo da kažemo da pesme koje si otpevala tada u ovom šovu su kultne. Dobile su status kultnih. Znači, apsolutno mislim da ne postoji osoba koja njih ne zna, ili bar da pevuži. Mlađa generacija, slabije. Najboga mi starije. Sad... Ti kao pevač, znaš kako kolege kažu, ja stvaram za sva vremena, ali to je fakat, nije činjenično stanje. Ti imaš ovde pesme koje su te i proslavile, koje se i dan danas pevaju, da ne idemo po imence, ali bukvalno znaju ih. Sad, šta nosi tvoje stare pesme u sebi, pa jednako žive nekada i sada, po tvojom mišljenju? Dobre melodije, tekstovi, to je to neko srećno vreme da je većina klinaca, tada sam i ja bila klinka, rasla uz te pesme. Zaljubljivala se, raskidala, patila, veselila se, napijala. To je to, jer do tada, do 2004. godine, znamo koja je muzika vladala, tada su bili neki kao melos turski, ne znam šta je. I sad su tu došli neki novi klinci koji su napravili revoluciju. I bukvalno pesme su nam dolazile jako dobre u naše ruke i u pravom momentu su otpevane od pravih izvođača baš i ja mislim da je to razlog zašto pesme žive. Kada aktivna si na TikToku i na Instagramu, vidiš da neko šeruje tvoju novu ili staru pesmu, kakav je to osjećaj za pevača? To mi je čast. To mi je čast, jer
bukvalno, nažalost, mislim da se to ne događa svakom kolegi, da, ali često neko sluša, ne znam sad, pošto od 8 sati ništa ne radi, pa sede kući, pa sad vrte, ne znam, playlistu, pa onda naletim ja, pa onda oni snime, tako šta slušaju i velika mi je čast i to je još jedna potvrda i dokaz da prosto publika voli moje pesme, voli mene i voli to da podeli sa mnom da oni dalje mene slušaju. Jel misliš sad iz ove perspektive, vraćala si se u prošlost, dakle, da je, mislim, znamo da to negde jeste i nije planirano, bilo dobro za tvoju karijeru da se u jednom trenutku povučeš? Nekako ljudi su te želeli, bar ovako ja neobjektivno da prokomentarišem. Šta ti misliš kako je to uticalo? Pa ja i dan danas ne razmišljam o tome. Mislim, ništa nije slučajno. To je tako trebalo da se desi. Ja živim u ubeđenju da me ništa loše nije donelo, kao što i nije. A pa čak ni po pitanju posla. Nisam je sada neki ego manijak za posao, da sada ja samo grabim, da sve ostalo zapostavim. Ne, uopšte nikada nisam ni bila takva, niti dan danas živim tako. Za mene je muzika umetnost, ja je tako živim, nešto kad osjećam, ja ću da otpevam, da pustim tu pesmu, da se čuje, tako da mislim da mi nije škodilo. Iskreno. Pomenula si obnavljanje garderobe, odnosno stare stvari iz ormana za show. Sad mediji su propratili jednu situaciju. Nakon tebe čuvena pevačica Gwen Stefani je učinila isto, obnovila staru garderobu sa nastupa. Kopiranje ili slučajnost iz tvoje perspektive? Ma ništa nije slučajno. Dobro, ona je izbacila 7 dana pre mene. 7 dana pre tebe, ja sam mislila da je posle. Ne, 7 dana pre mene, ali verujte, ne može se show da se uradi za 7 dana i da se izmontira. Eto. Znači, nisam jedina, negde to u univerzum šalje. Pa dobro, Kobana savršen, pesma, to si radila skroz na novi način. Ti unosiš te moderne varijante, eto i obnavljaš staro, ali u novom ruhu. Vidiš da to rade i svetske zvezde. Jel ti to imponuje? Pa kako mi ne imponuje, mislim. Ništa nije slučajno. Sad, to što se dogodilo, to je stvari pronašao Del Fabro, i šalje mi link, kaže, Slavka, vidi, kaže, i ona je uradila, kaže, garderobu je svoju staru izvadila za novu numeru, tako? Da. Rekao, ne mogu da verujem, rekao, ovo je super. Mislim, to je ono... Pa znaš kako, koleginice tvoje, ja sam prva, kopira me ova, kopira me ona, onda na kraju svi kopiraju Srbiju, ali činjenično stanje da mi imamo nešto što se provlači i na strano tržište, mislim, imamo što i tako... Ma mi imamo jako kreativne ljude i talentovane, i naši izvođači su, mislim, pogotovo tih nekih par koji imaju dobre scenske nastupe, pa verovatno ti neki koji su zaduženi za zvezde googlaju, nešto traže, pa izvuku iz svega toga, predlože, verovatno jer su i oni više na izmaku ideja, jel? Da. Sad, isto što su propratili mediji i zanimljivo, iskoristila si u ponovnom izvođenju pesme Mrgude, čarape bivšeg supruga. Je li u pitanju sentimentalna vrednost ili slučajnost? Velika novčana vrednost. Tek su neke posebne utakmice, jel te? Ne znam ko je. Pa da, Del Fabro je ušao u... Sad te pitam jednu stvar. Je li pravilno ormar ili orman? Može jedno i drugo. Da, stalno se raspravljam sa ljudima. Kada je lepo otvorio ormar, on je vidio, aha, štucne, wow, i njih možemo. Bile su još neke crno-bele. Ne, ove mi ne idu. Ali ove za Mrguda, to je to. To je to. Hoćeš da nosi? Pa ako hoćeš, zašto ne bi nosila? Mislim, ako nam to ide uz celu priču, ide o styling, kaže i loptu ćeš da imaš. I loptu ću, rekao da imam. A to je ta kreativnost. Ne treba je sputavati, predrasude neke imati. Sad, kao, šta, da li će neko nešto reći što sam ja obukla štucne od bivšeg supruga, mislim. Dobro, kad smo već kod te teme, ti znaš da ja moram da začačkam na privatni život i ti da me tu tapneš, nemaš dalje. Dobro, prošlo je više od godinu dana. Druga godina, ajde, što sad? Dobro, i sad mi reci u kakvim ste odnosima? Pa ja stalno pričam da smo dobri kao što i jesmo.
Sve je okej, dakle. Sve je okej. Sad dobro. Mi smo zajedno, to nije okej. Dobro, ali Dobro. ja kada sam čitao tvoje izjave i gledao intervjue, meni je mnogo interesantno bilo to, a to je retko, moraš priznati i u srpskom društvu i mentalitetu, a i na estradi, da žena na dostojanstven način podnese, da kažemo, ili muškarac, ili ne samo žena, da ne bude samo se... razvod braka i tu bude mnogo ružnih reči, ako ne svašta će mediji izdvojiti za tebe. Ti si nekako stavila ogradicu dokle može i zaštitila i sebe, i bivšeg supruga i svoju porodicu. Meni je interesantna tvoja izjava bila, postoji rasturena kuća i postoji razdvojena kuća. Dakle, kako žena zatvara jedan segment svog intimnog života i u čemu pronalazi snagu da to učini sa dostojanstvom, a još i da je sa javne scene. Rasturena kuća, to ti je kada dve osobe žive zajedno u haotičnim situacijama svakodnevno, gde to deca gledaju, i razdvojena kuća, to je kada su partneri u dobrim odnosima, ne žive zajedno, dete je srećno, svi su srećni. To je rasturena i razdvojena kuća. Nažalost, znam slučajeva gde čak i moji prijatelji žive u rasturenim kućama, gde sad tu su razni izgovori deca, ne znam, pa šta će reći ovaj, šta će reći onaj, to apsolutno mene ne interesuje. Meni je najbitnije da sam ja srećna, moje dete, pa čak i moj bivši suprug. Nije ništa strašno ni udati se, ni razvesti se, i opet se udati, razvesti, i opet, mislim, to nema pravo. Ko je taj neko ko može da osudi tu osobu, koliko se puta udala ili razvela, najbitnije da su svi srećni. Tako? Da. Situacija, ono kao, o bivšem sve najbolje, ali da Bog da crkao, ali ti nemaš... Kako se čisti čovek od sujete i negativnih emocija? Meni, kao, na primjer, ovako čoveku... Pa ne znam, u mom slučaju to se iščistilo već u braku. Tako da već posle razvoda nisam imala od čega da se očistim. Znači, davala sam sebi vremena dok sam u braku i onda kad sam bila spremna, onda je sve to se prekinulo i... Pa dobro, kroz to tvoje priču, to može da bude jedan dobar recept, mada svako mora to na svoj način da proživljava. Ma nismo svi isti. Nismo svi isti, ne nosimo probleme svi isto, prosto ne snalazi se svako isto u nekim situacijama. Ja sam jako emotivna, mislim, koliko god ja izgledala ovako na sceni da sam, jel te, drčna ili energična, izuzetno sam emotivna i trebalo mi naravno vremena da se očistim iz svega toga, ali kažem, to se u mom slučaju dešavalo u braku. Ja kada sam lepo završila svoj brak, meni je moj bivši suprug ostao u najlepšem sećanju, znači bez ikakvih ružnih reči, bez ičega ono što bi mene, gde bih imala ljutnju neku u sebi, što je ono glupost. U krajnjoj liniji imam 35 godina, ne želim da se trujem nekim negativnim stvarima, energijama. Slušaj, sad to si rekla, imam 35 godina i ja zakačim to još ranije na Instagramu, a pisalo se o tome. Jednom si prilikom uključenju uživo na Instagramu rekla, brak ne više, taj ispit sam pala, a dete, sada sam nešto matora za dete. Samo da ti kažem, dobro, Slavice, na ispit može da se izađe više puta, a i činjenica je da si u najboljim godinama, pa molim te, ajde sad da ispravimo to, što ne brak opet. Pa ne razmišljam o tome. Mislim da papir šta više možda i uništava taj neki odnos. Što, na primjer, nije bilo u situacijama sa tvojih roditelja, mojih ili od moje bake. Razumeš, sad ovo neko modernije doba, ludo sve. Razumeš, taj sam papir nekako pokvar, kao da ti pritisak neki stvara. A šta je na papiru taj toliki pritisak? Šta si to? Pa ne znam, kad budeš to radio, vidjet ćeš. Pa neću. A reci mi, zašto si matora za dete? Otkud znaš? A znaš kako, dete ti je najveća obaveza u životu. Ne postoji veća obaveza. To je živo biće koje zavisi od tebe od prvog dana. Da li je gladno, sito... I kažem sad, nije lako odgajati dete. I jako puno treba strpljenja, vremena, živaca i prosto tvoj život se promeni.
E sad, kada bi došlo drugo dete, ja bih opet morala na početak da se vraćam, kako sve ide buđenje noću. Isto kod dejtovanja priča, moraš ponovno da... Da, bukvalno, da. I mislim da u ovim godinama nisam spremna. Da sad ja, na primjer, imam 23 godine i da već imam dete i da ti mene sad pitaš, ja bih rekla verovatno da. Sad kad si pomenula dete, Viktorija je s tvoje strane zaštićena od medija i ti si negde tu isto stavila, što ja kažem, ogradicu. Sad, sutra ona odraste i reši da bude ko mama Slavica pevačica. Šta ćeš reći? Srećan put. To je tvoj izbor, ja sam te čuvala dokle je bila moja obaveza. Jer sutra, ako moje dete poželi da bude nešto drugo, pa da mi kaže, mama, što si ti mene stavljala sa 2-3 godine na Instagram, sad si imamo i slike kad ja želim da se bavim nečim drugim, mislim. Ja kao roditelj ne želim da svoje dete sutra stavljam u neprijatnu situaciju. Mislim, to je neko moje razmišljanje, drugi kako rade, neka rade, ni to nije za osudu, ali ja ću do njene 18. godine da je čuvam. Onda naslov, Slavica je to priba, tek da vidite ćerku. Da, tačno će to biti, tačno, da. Dobro, reci mi, ukoliko se to desi sad hipotetički, koji bi prvi savjet, ti si prošla si to i rešeto estrade, ono, u najmlađim danima. Sad, od kojeg bi stresa ona bila zaštićena zato što si ti prošla kroz to iskustvo? Bila si gladna na sceni, bila si depresivna na sceni, tužna, ali to se nije videlo. Kako se to uspeva? I da li to može da se prenese na ne? S tim se rodiš. To se ne uči. Sad da li će ona imati to? Ako bude žela se bavi sa ovim pozivom ili ne, ja to ne znam. Ali, naravno, neće ići putem sa kojim sam ja išla. Ali ovaj posao bez stresa, to je nemoguće. Ako se bude odlučila, ona će morati sama s tim da se nosi. Mislim, to je nekako... Tvoje sagledavanje estrade u tom smislu, mislim, ozbiljni poslovi nema bez stresa, ali kao sad kad vraćaš, da li može da se zaštiti uopšte jedan pevač? Ne može. Šta je najstresnija stvar u estradnom poslu? Pa prvo ti, kada kročiš na scenu, kada postaneš popularan medij, pogotovo tada, tih godina, 2004. 5. 6. 7. Tu se pisalo sve i svašta, to se nije znalo reda, to ni sudstvo nije radilo kako treba što se tiče po pitanju toga. Laži su se iznosile svakodnevno, sećam stalno, mama, ne znam kojim danima je izlazio jedan tabloid, znači znam da će me taj dan u 6:30 ujutru majka zvati da mi kuka kako sam opet izašla, šta ovo piše. Znači, stres za celu porodicu. Eto, to je nekako ono. A sve ovo ostalo što se tiče i putovanja i nastupa, to je jedan deo uživanja, kako kažem, jeste i to stresno. Ali mediji, ali sada su mediji mekši, kako da kažem, normalniji, sa njima možeš, zavisi kako se koji postavi, o kome se radi, sve ja to razumem. Ali sada nekako bolji odnos imam sa medijima jer razgovaram sa i prizemnijim ljudima, pametnijim i da se ne nađu uvređeni oni iz tog perioda, ali tad sam i ja bila mlada, ali sada se totalno sve promenilo. Sad kako će biti ako ona bude želela, verovatno na bolje. Ti lepo uspeš da prebaciš opet na... Na moju vodenicu. Reci ti meni kakav je tebi trenutni emotivni status? Nikakav. Pa ima li nekih dejtova, mislim sad je prošlo ovo kritičnije vreme, ti si prošla sito i reše to. Što se tiče? Što se tiče zdravstvenog stanja, iskreno, sve sam pregurala. Pa, ne znam, u nekom sam tom raspoloženju da svakom nađe manu. I onda kao, pa, što bi ja s njim išla ili... Ne, sviđa mi se, vidim u ruke ili vidi kako ovo, kako ono, znaš. Pa, šta znam? Sve. Ali sada zaista nemam vremena. Ko što se moj tim šali, Slavice, ni slučajno da si naša dečka. Dok se ne završi projekat ceo, pošto sad imamo da radimo i drugi projekat, ni slučajno, pa rekao je, kaže ti ćeš opet da odeš. A je li bi opet otišla? To se vidi kod tebe, zapravo, da ti stvarno uživaš u ovome. Apsolutno. Dobro. Znači, nikakav emotivni status. Nula.
Ima li poruka kakvih? Piši minus. Minus, Hoćeš da ti pokažem poruke? Gde mi tele? Aha, dobro, snima se. Da vidiš šta mi stiže. Jako, mislim, nacija je naša ovako, mislim. Zna se šta stiže. S kim se dopisivala pre nego što si došla ovde u redakciju, sam sa PR-om Nemanjom. Sa mojom drugaricom Bojanom. Šta kaže Bojana? Bojana kaže, dopisuje se sa nekim likom, a on ga zna pa se smeje. Pa sad je tu konverzacija neka, screenshotovi, znaš, i ceo put sam se tako s njom smela. A kako postaviti još drugarice, tipa, pošalje ti poruku, takva je situacija, ti kažeš, ma otpiši, to nema. Ma ja uvek kažem otpiši. Otpiši budalu. Pa šta znam, nekako i ti muškarci preko tih poruka izgledaju labavo. Ni tam, ni vamo. Znaš, nema to da se pošalje buket cveća na adresu, pa znaš, ono da neki znak, čuj poruku posla, jaka ti stvar. Da imaš ti nepristojnih poruka, znaš što... Pa da ti pokažem, samo da vidiš. Ozbiljno. Pa šta ti šalje? Katastrofa. Mislim, katastrofa. I kako ti reaguješ na to? Ništa, ne otvaram poruke. Mislim, uđem u one zabačane, ali nema ono sin. Nema sin. Nema. Ja, šta misliš kod tih, krenuo sam likova? Bolesnika, misliš? Dobro, pa jesu. Mislim, šta tebi mora da bude u glavi da ti šalješ svoje nage slike nekome? Nepoznatom, on mene ne zna. Zna me s TV-a. Pritom šalju lik. Lik? Samo da se setim koja je tvoja koleginica tu radila pa izložila, sve okačila. A da, ja šaljem Vladimiru Zelcu sve to, screenshotujem jer kaže ja ću napravim, kaže, izložbu. Slobodno rekao. Sa sve rekao facom njihovo. Šta je satisfakcija tih ljudi? Ne znam, stvarno, evo, baš pre neko veče sam pričala sa njima šta je to, da li je to neka šifra u glavi ili nedostatak ili za dokaz, ne znam. Ali bar imaju što da pokažu, ovo što si mogla da vidim. Ma, to neka prosuđuju drugi, ali... Dobro, reci mi, dobro, evo poruka za sve koji Slavice šalju. Nemojte slati, pogotovo neki profil... Znači, molim te, nemoj više popi bak... Pitam jednu stvar kako se sad slatko nasmije, ali znam da ti je korone preko glave, ali... Tuča u COVID ambulanti. Nisam se ja tukla. Ma ne, nego šta se desilo tu, verujem da... Ma neke dede su se tamo potukle, ko je na redu, ko nije na redu, pritom ispred te ordinacije samo njih dvojice su bili na redu. I pobili su oni? I da. Gde bih ja doživela, jel te, od jedne, zdravstvene radnice poruku na Instagram da sam ja jako nekulturna, da sam ja nezahvalna, jer oni meni pružaju pomoć, pritom nisam išla zbog sebe, nego sam vodila prijateljicu Bojanu u COVID ambulantu. Zašto ja to tako javno pričam, sram me bilo. I tako. I treba javno da se priča. Ti ne čuvatiš. Poslala sam joj poruku, ali nažalost nije bilo sin jer me blokirala. Ali neke ona meni rekla, eto. Da. Njih smo eliminisali, život je lepši, bar... Da, osudila me kako ja to javno, sramota, živa, da se zna. Moramo sada malo da pređemo na jednu ozbiljniju temu. Danima se bruju javnosti o silovanju glumice Milane Radulović, kako je istupila posle dužeg vremena sa svojom pričom i sad podeljene su reakcije. Neki kažu što je čekala toliko, neki kažu trebala je da istupi sa to pričom. Kakav je tvoj stav kao žene i javne ličnosti na tu temu? Neka se mi svi zapitamo. Kako je ona samo uspela da živi toliki niz godina sa tom traumom u glavi? Koliko je ona morala da bude jaka? Da se ona verovatno budi svako jutro i da imate neke verovatno fleševe što je prolaze kroz glavu. Ja ne pričam o ovim budaletinama što su protiv nje, to su idioti jedni. To je katastrofa kada što ne izašla ranije. Mislim, pa
da li se, mi nismo u njenoj koži, ali samo se zapitamo, tolike godine se buditi svako jutro i imati te slike u glavi. To je teže nego da je rekla ranije, kako da kažem. Da. Pa kao što ti reče malo pre u nekom vremenu kad si ti funkcionisala šta se radilo u medijima, tako, nije isto vreme. Nije isto vreme. Ja bih, bukvalno, svi koji su protiv nje, zašto kao ona navodno, ne navodno, nego zašto nije prijavila ranije, bi sve njih, znači, na jedno debelo ispitivanje. Sad smo pomenuli ove F-ove silne u tvom inboxu, ono malo da... Oni su bezazle, mislim... Oni su bezazleni, ali evo imamo neke malo veće F-ove, kažem ti, koji iz, da kažemo, tame nastupaju. Gdje je greška tu? Da li može to da se predvidi, da te čeka neko i u krajnjoj liniji da... Ne. Ne može. Tu nema greške. Tebe manijak kad startuje, pogotovo tako kad te obmane maloletnu, šta ti znaš? Ti si sa 17 godina dete. Apsolutno si dete. To je za tebe šok, verovatno da utrneš. Da ne možeš da se izvučeš iz svega toga. Hvala Bogu, pa je ona sve to... Sada je verovatno i to za nju stres što je priznala i što... To je povratak na onaj prvobitan stres. Ali verovatno će se očistiti nekako koliko bude mogla psihološki svega toga. Ali koliko čujem iz dana u dan brojke se povećavaju, ili tako, za dotičnog... Sve više devojaka istupa sa svojom pričom. Pa ništa, doživotna robija. Doživotna robija i tu nema priče. Nešto čitam kao od 5 do 15 godina, mislim, to je minimalac, kao za zaradu, eto, bukvalno. Kad smo se dotakli ove teme, evo, uvek pomenem to cituje nešto i ti si prošla svašta, ne stradila sa tebi djecu, nekad neka nepristojna ponuda ili nepristojna situacija. Prosto i na estradi ima ljudi koji svedoci smo svašta se događa. Jesi ti bila nekad u neprijatnoj situaciji? A ja sam uvijek džambas. Možda ja neko mogu samo Ti svaku situaciju, svako pitanje okreneš na smeh i mi ne možemo apsolutno da... Ne, pa nepristojnih ponuda ti uvijek imaš, pa evo i dan danas imam. Šalju mi svašta, razumeš? A kad si bila mlada? Pa kad sam bila mlada, pa nisam imala šta da kažem, da sam se sad našla u nekoj neprijatnoj situaciji. Imala sam sreću da nisam bila, ali nepristojnih ponuda je uvek bilo. Da li bi ti išla sa mnom ili tako, razumiješ? Sad kad ti pošle neku poruku da li bi ti išla sa mnom, ti se nasmiješ i blokiraš. Bukvalno, dobro, u moje doba tad nije bilo ni interneta, ni telefona, nije bilo ničega. Ali, na primjer, nikad se nije desilo, znamo priče, pogotovo mi u medijima, pevačice su cenjivane, nema nastupa, zatvorit ću ti karijeru. S čije strane? Sa strane, da kažemo, ovih estradnih moćnika, da ih tako je etiketa. Kojih moćnika? Ovi koji se nalazi iza kamere i oko svega. Koji su ti? Nemanja, tipa, koji radi s tobom. Koji? Ne razumem. Pa imaš brojne ljudi, menadžere u krajnjoj liniji. Pa ja sam čula da se mafija pojavila na estradi, ali... Ali ti s mafijom posla imala? Ja sam mafija. Samo za sebe. Dobro, mafija, reci ti meni. Vratili smo se, opet da zaokružimo temu, vratili smo se u prošlost, vidjeli smo staru novu Slavicu. Šta nam to spremaš, a vidimo da spremaš, šta nas to očekuje? Ja sada za par dana imam rođendan svoj. Ja sam htjela da izbacim pesmu koju sam čula prije neki dan. Međutim, ti mi odlučuju ne, niti može da se stigne preko Lyrics video, ni to, ne. Imamo plan kako šta treba da se radi. 2 pesme će biti odmah jedna za drugom, zahtevniji su spotovi, tako da će se malo pričekati. Ja sam rekla, mi to moramo da malo i požurimo, jer, jel te, možda i krenemo da radimo, a meni se radi, meni se peva. Ja ne bi sada iz studije izlazila. Sad, tako da oni sada rade aranžmane, tekstovi su spremni i te 2 pesme će izaći zajedno. Kakve su pesme? Veselije? Apsolutno Nova Slavica. Nova Slavica? Da. Nemoj da misliš da ulazim u nove vode ove muzike, to znaš da ne radim, ali apsolutno nova. Dobro, a rekla se zahtevniji su spotovi. Šta ćemo da vidimo na spotovima? Pa ne bi baš da otkrivam, pošto to još kod nas. Biće sve. Sve.
Dobro, pomenula si rođendan, kako ćeš ga proslaviti? Tu imam jednu ideju, to jest nemam naravno ja ideju, nego tim koji svako večer zaseda. Najverovatnije će biti live uključenje od 3 sata, a slavite rođendan sa mnom. Slavite rođendan? Sa mnom. Čekaj, pre godinu dana kad smo se ti i ja vidjeli, ti je za rođendan u striptiz baru, čini mi se, a sad ćeš na Instagram live-u. Korona. Majde bre, Slavice, stop. Pa nemam gde. Ja sam u striptiz baru ostala do 5 ujutru. Hoće biti pečenje ruska salata. To ću vidjeti. Moramo nešto naručiti i da vidimo kako ćemo to. Znači, puštaju se moje pesme i otprilike live u trajanju 2-3 sata. To su pregovori sada sa mojim timom. Ali opet će biti po njihovom, jel te? Tako da, to. Dobro, završavamo u manijeru da se sretnemo pre godinu dana, pošto je godinu dana... Stvarno, ali dobro, korona nas je zakačila i onda svi smo bili osakaćeni. Znači, da nam opet dođeš ovde u studio i da se lepo ispričamo i hvala ti mnogo, bilo mi je veselo i inspirativno. Hvala i tebi, Vlado. Prijatno. Ćao!